Dakle, mogu nešto? Čekaj, ja prvo, Bojana Krstić, rediteljka i Anđelika Simić, glumica. Mi smo srećni što vas danas imamo u studiju i hvala vam što ste došli da ispričamo ovu priču koja nas na nivou čuda, koja se izgleda dešavaju, jako pre svega zanima. Da, sa druge strane, evo, pre nego što vam dam reč, Anđelika, molim te, reci, ti si me naštimovala od sinoć, rekla si 22.2. 2022. A rekla sam, ne moramo u emisiji. Ne, ne moramo, ne moramo. Pa im tu, ali samo, treba danas samo pozitivno i samo otvorenog uma ka tome. Da, lep je dan sa tim dvojkama koje su nanizane i tako kažu da je ovo jedinstven dan po toj moćnoj energiji i da je možda vekovima napred i unazad neponovljiv i treba ga iskoristiti i imati misli, svetle misli u pravcu onoga što želimo. Eto. I to je dovoljno. Dovoljno. E sad, zapravo i ovo što ste načeli je sad pitanje stava i pitanje toga da treba da verujemo. Ja sam bila zbunjena i kada sam tebe, Bojana, upoznala, jer devojka za mene, 82. godište, iz Beograda, sa jednom ozbiljnom karijerom, reši da napravi film o čemu? Pa zapravo to nije film koji je napravljen za dva dana, niti je kao evo sad ćemo pravimo film o čudima, nego je to zapravo proizvod višegodišnje karijere. Radili smo toliko dokumentarnih filmova, videospotova, kampanju za Đurđeve stupove, obnovimo se, podignimo stupove, to smo godinama radili spotove, pa dokumentarce, tako da to je nekako sasvim prirodno da na kraju se to kruniše sa jednim igranim filmom. Doduše, ovo je sad kratki igrani film, ali Bože zdravlja, pa ćemo da radimo i dugometražni. Znaš što mi se sviđa? Sve vreme imaš osmeh na licu. To, pretpostavljam, nekako govori o zadovoljstvu kada je rad na ovom filmu u pitanju. Ono što je Aleksandra mislila, nekako smo mi, ljudi koji živimo u gradu, na vi i sa manastirima, i sa verom i tako dalje. I onda je taj prilazak tome sa ovakvom svakodnevnim odnosom prema nečemu što nas okružuje iznenađujući, ali mi se sviđa. Je li tebi bilo teško da uđeš u cijelu konstelaciju te priče i da nekako iz grada uploviš u tu misiju? Pa znate kako, to je nekako ono za nas život, mi to živimo, nije to sad, ali svi u početku imaju taj gard prema kao na vi smo, ne znam kako se ponašam, dođu u manastir, ne znam šta da radim, da li sad da se prekrstim, ja svi me gledaju, to je apsolutno, apsolutno. To je nasleđe naše tradicije, zapravo, da mi smo sa religijom na vi. I ja ne znam da li se vi slažete. Ali to je samo zbog komunizma. Pa apsolutno, jasno nam je to, istorijski okvir su nam jasni. Ali samo da vas pitam, je li nas zapravo, ja imam utisak da nas često nevolja približi Bogu? Da tu tražimo rešenje. Bez nevolje nema bogomolje, kažu, je li tako? Tako da, obično se okrećemo Gospodu u tim i tražimo zapravo od njega u takvim nekim teškim životnim situacijama pomoć i što kaže, Bog će pomoći ako ima kome, je li tako? Tako da, da. Eto, tako da, evo, ti znaš. O, mi se sviđa, Bog će pomoći ako ima kome. Moram Anđeliku da pitam. Ti si jedna od onih kroz koje je ona napravila i oslikala taj film o tumanama i o toj čudotvornoj atmosferi. Moram da te pitam, kažu Tumane, srpski ostrog. Ja, koji opet moram da ponovim, ali privikavam se, imam sve više i više godina, nekako učim, a došao sam iz one zemlje koje je tako bilo kako je bilo. Svaki put kada uđem u neki manastir, ja osetim tu nekako drugačiju energiju. Ta tišina mi nešto drugo govori ili potpuno drugi ljudi sa kojima razgovaram. Po čemu je ovo tvoje iskustvo sa tumanama drugačije od svega ostalog što si imala priliku da osjetiš? Prvo, to što smo bili tamo smešteni sve vreme dok smo snimali film. Koliko je to? To je u mom slučaju 7 dana. Bojana je rekla, drago mi je što Anđelika dolazi jer je ona duboko ušla u ovo. E, to je suština priča. Ja sam, nadovezajući se na njen početak, to moje duboko ušla je počelo davno. I što se tiče, naravno, posla, uloge koja je zahtevna i što se tiče vere. Tako da smo se nekako našli. Zapravo, taj moj lik, ta priča i moj
moj neki život, moj pristup životu, ako me razumete, je nekako bio u jedinstvu tamo. A šta to znači? To da u tih 7 dana na tom snažnom, energetski snažnom mestu, punom ljubavi, što od bratije koja tamo živi, što od ljudi koji tamo isto žive i rade i pomažu pri manastiru, što od ljudi koji dolaze tamo, kako si rekao, to je kao neki ovdašnji ostrog, i bila je prilika da te nedelje, da, nedelja kada nisam imala snimanje, a bio je veliki praznik Sveti Vrači, i onda sam imala prilike da vidim te nebrojeni niz ljudi u jako velikom broju autobusa koji su dolazili i baš taj dan da se pomole, i onda je i to pojačalo sve to što jeste već tamo jako. Jer svi ti ljudi koji su prilazili su u molitvi, koliko god dolazili iz nekih teških možda situacija, kad su sad odlučili da se priklone molitvi i crkvi, to je nekako bilo jedinstvo svih tih ljudi tu, i to je iskustvo za pamćenje. Ono što bih voljela da kažemo i da čujemo, jasno je sada, s obzirom na to da ste boravili i snimali u manastiru, da ste dobili blagoslov od igumana i da i njega ćemo imati priliku, nadam se, da čujemo. Suština je da su ovde 3 priče. 3 priče koje su urađene po istinitim događajima. Anđelika, delo je sad da ne pričaš o ulozi, ti zapravo pričaš o nekom svom ličnom stavu i čini se da duboko veruješ u to. Koja je tvoja uloga? Jer teška je priča. Da li si upoznala te ljude i koje je to tvoje iskustvo? Da, to je, mislim, jedan od najtežih zadataka koji sam imala do sada, da skoro u 90% uloge ona je na najtežem mestu u sebi, zapravo igra majku, koja je jedne noći doživjela najteži trenutak u životu. Sin je stradao, našli su ga na ulici, pozvali su nju i njenog muža u bolnicu, male su šanse da preživi i u komi je. To je, tako zatičemo, tako počinje. I sad se vraćam na istinitu priču Ane, isto se zove Ana Ilić. Ja je nisam upoznala, ali sam pred početak snimanja gledala i našla snimak njen, gde ona svedoči o tome kako je, baš deo snimka je kako je otišla u manastir, pred odlaska u manastir, kako su doktori rekli, sve sad maltene u Božjim rukama, mi dajemo sve od sebe, ali male su šanse. I onda sam videla jednu hrabru, otresitu ženu, ali snimljeno je nakon kad je on preživeo i sve se lepo završilo. To je jedini uvid koji sam imala, i ono što je, kako kažem, jedan glumački lepi izazov da se ja sad hrabro nađem s tim, da, kako bih rekla, nekako to neobjašnjivo, to kad roditelj doživi trenutak da možda dete izgubi. Mi smo svesni ideje da sjajni glumci, kao što ti jesi, mogu da odigraju i najteže uloge. Međutim, ono što me interesuje, o čemu smo ti i ja pričali, a poslije ću da se vratim na rediteljku, je tvoje lično iskustvo i ta scena koju si odigrala u manastiru Tumane. Ono što samo to učenje u školi nije mogla da donese, to je donela ta atmosfera i ta sredina i to tvoje mesto gdje si trebala da odigraš ulogu. Hoćeš to da mi znam? Hoću. Moje prvi dan snimanja bila je noć. Ja sam došla predveče. Neće ovo dugo da traje, ako se to zvuči. Probudila sam se tog jutra. Naime, došla sam negde uveče u manastir, spremila sve to u svojoj sobi i spustila se dole na pripreme. Oko 10 sati je počelo snimanje. Dok se ne namesti kadar i svetlo, sve mene kao glumicu ne zovu. Ja sam sad tu jedina od glumaca za tu scenu, za tu noć koju smo snimali. I scena je ova. Dolazi tam Ana u Tumane da pomoli za zdravlje svog sina, da on preživi, pred mošti Svetog Zosima. I ulazi u crkvu Svetog Arhangela Gavrila i dolazi do kivota. To je scena. E pa desilo se jedno čudo. Mene su pozvali, sve su namestili. Tu su bili naravno ljudi iz ekipe koji nameštaju kadar. Bojana je bila gore u kupoli, tako sa režijom.
I tu je bilo pored mene još dvoje statista koji su tu ispred oltara stajali i sad oni stoje ljudi na svom mestu i ne miču se prosto, to im je zadatak. Kako sam ušla u crkvu, meni je to prvi put privatno da sam ušla u tu crkvu i u manastir, hodala sam ka kivotu koji je sad na sred tu ispred oltara postavljen i kao na znak polako su se svi sklonili, što je čudno jer svi treba da budu tu. Sad ide proba pa snimanje, znači proba se ne snima. Ne samo svi iz ekipe, nego to dvoje statista na potpuno neobjašnjiv način izlaze iz crkve i ja ostajem ovako u tom hodu do kivota potpuno sama i u tišini. Čak ni izvana zvuke od ljudi nisam čula, mislim, to se desilo. Ja kao šta se ovo događa, toliko imam da pomislim, već sam kod kivota, tu su mošti Svetog Zosima. Ja kažem, pa hteo si da se javimo ko ljudi i da se upoznamo jedno drugom. Mi ćemo sad biti direktni partneri, jer ja snimam sa pravim moštima tu scenu gde molim kao majka. I onda imali smo unutrašnji dijalog, u stvari ja sam samo pričala, on je ćuta. I zahvalila sam mu se što me pozvao i zahvalila sam mu se za sva dosadašnja, sadašnja i buduća isceljenja svih ljudi kojima čini. I kako sam to u sebi izgovorila, odjednom, kao ono u filmovima, na znak galama, nameštuju, završavaju korekcije, idemo u kad. Ja rekao, ja sad nemam kad da mislim o ovome, treba da radim, stavit ću ovo sa strane, pa kad se završi snimanje, ja ću da vidim šta se tu zbilo. Nemam objašnjenje, sem da je nekako i obično, a opet krajnje je čudesno bilo. Ja sliježim sve vreme, a ti Bojane sve vreme imaš jedan osmeh pun razumevanja jer ti je drago što ono što si videla, u šta veruješ sad kao vidimo i mi. Imam utisak da si zadovoljna time. Imamo sagovornika na vezi. Pre nego što ga uvedemo u priču, ja ću te zamoliti samo, postoje tri priče i sve tri su jake. Jedna od priče koje ćemo pričati i koje jednako želim da pričam, ali je premala emisija da sve kompresujemo, jeste i ta priča Bobe Mićalović i Pauline Manovi, te priče o toj devojčici, to ćemo ostaviti za neki drugi put i postoji treća priča. Hoćeš da nas, pre nego što uvedemo sagovornika, uvedeš? Pa treća priča, radi se o svešteniku iz Golubca, kome se ruka iscelila. Da, sveštenik Miroslav iz Golubca, kome se ruka iscelila nad moštima svetitelja. I to je bilo ovako jako zanimljivo. Njega igra Ivan Vučković, a Petar Božović mu je u filmu Crkvenjak, igra Crkvenjaka. Ali zanimljivo je da smo napravili tako da Miroslav u filmu koji igra Ivan Vučković bude onako prilično maloveran sveštenik. On je tu i došao je da se pomoli, ali ga Crkvenjak u stvari svojom verom bodri. To je upravo replika Petra Božića kad kaže veruj i bit će. I to jeste u stvari, zbog toga mi je ovaj osmeh na licu. Ja i moram da ti kažem, meni prija ovakva vrsta razgovora, pošto prija mi čak i interpretacija Anđelikina zašto misli da se to desilo. Jer nekako, ja baš zbog tipa naracije, uvek imam neki odnos, ali kad neko ovako svakodnevno približi taj svoj odnos sa time što se desilo, onda shvatamo da u stvari to moramo da prihvatimo kao deo nas, jer i to ne može da bude nešto čega treba da se plašimo ili da držimo na distanci. Mi imamo oca Miroslava na vezi i meni je drago da, ukoliko možemo da ovu priču, samo sa druge pozicije televizijski, oče Miroslave, dobar dan, kog vam pomogao, dobrodošli u našu emisiju. I popravljamo tonski ovu vezu i nadam se da će kolege iz režije uspeti da reše ovu situaciju. Nama je drago što imamo i vaš blagoslov da ga razgovaramo o ovome i što ste u zapravo dali blagoslov da vaša priča bude deo ovog filma. Sve vreme dogovorimo o ovoj temi, imamo neki emotivni naboj, svi u studiju i čini se da je važno pričati o tome. Sad bih samo zamolila kolege iz režije da nam samo kažu da li imamo
Hajde da probamo. Dakle, da li se sada čujemo? Dobar dan. Dobro, pomaže, počujemo se. E, sada se čujemo bolje. Počeli smo priču sa tim i nekako smo se ovde svi našli u atmosferi da počinjemo da verujemo u čuda. Ono o čemu želimo da pričamo jesu čuda koje su se desile upravo u Tumanama i onome što se desilo vama. Da. Da li možete da nam ispričate o čemu se radi i šta ćemo u stvari nekako videti kroz ono što je rediteljka ovde uradila u ovom filmu koji govori o čudima? Odnosno, šta se vama dogodilo? Znate, mi se nekako Bogu često obraćamo kad smo u nevolji. Vi ste Božiji čovek i jedna od tri priče jeste da se vama desilo isceljenje. Ali možete da nam ispričate svoju ljudsku priču šta se zapravo desilo? Mogu, ja sam sveštenik 32 godine. Ovde sam u Golubcu, blizu manastira Tumana. Jedno jutro ustao sam, nedelja je bila. Spremio sam se da idem da služim svetu liturgiju kod mene u crkvi. I otišao sam u crkvu, služio liturgiju sa mukom. Ujutru kada sam ustao, osetio sam oduzetost leve ruke. Otišao sam u crkvu, služio liturgiju, posle svete liturgije, izašao sam do doktora, jer osjećao sam veliki bol u toj ruci. Znači, ruku nisam mogao pomaći dalje od 5-6 cm do 10 od tela. Doktor, moj izabrani, pregledao me i rekao da ima neka tetiva koja ide preko ramena i da je istegnuta. Kaže, oče, verovatno ste u snu istegli tu tetivu i taj oporavak će da traje od 3 do 6 meseci. Pokaže mi neke vežbe kako da radim sa nekim štapom. Ja sam pokušavao to jedan dan, drugi dan, vidim, nema uspeha nikakvog. Ono sve više i više boli. I rešio sam da odem do naših svetitelja, do manastira Tumana, jer se velika čuda dešavaju, smatrajući da će i meni, grešnom svešteniku, sveti Zosim i Jakov pomoći. Znači, otišao sam sa verom. Prišao sam do moštiju Svetog Zosima, stavio sam ruku na mošti i tu se iskreno pomolio. Prišao sam do kivota Svetog Jakova i tu sam se pomolio. Izašao iz crkve i otišao sam do parkinga gde mi je bio auto. Već kada sam došao kod auta, kako sam seo u auto, pokušao sam rukom da se dohvatim do volana. Vidio sam da sam mogao. A uz put od Golubca do Tumana, znači, samo jednom rukom sam vozio, čak nisam mogao ni da šaltam, ni da držim vola, ništa. Došao sam i vidio sam promenu odmah tu u manastiru. Već dok sam stigao do kuće, to je 10 km od manastira, kući, već sam mogao da radim sve sa tom rukom. Pozvao sam tog mog prijatelja, doktore, rekao, doktore, mene je ruka prošla. Kaže meni, kako je te prošla? Rekao, ja sam dobio isceljenje u manastiru Tumanu. Slava i hvala Svetom Zosimu i Svetom Jakovu i manastiru Tumanu, koji su mi dali isceljenje. Da. Apelovao bi na sve ljude, tema zdravstveni, bilo kakvih, znači, da odu sa verom i da se pomole kod svetitelja, kod Svetog Zosima i Jakova. Ako odu se verom, sigurno će dobiti isceljenje. Svako ko je otišao i pomolio se, dobio je isceljenje od svetitelja. Ja sad moram nešto ljudski da vas pitam. Mi smo počeli i ovaj razgovor onako iskreno i otvoreno sa time da su Srbi često sa verom na vi. Da smo odrastali i živeli u Velikoj Jugoslaviji, u vreme komunizma i da nekako se često okrećemo Bogu onda kad smo u nevolji. Vi ste sad rekli dve ključne stvari. Ja vas kao obična žena sada pred svim ovim ljudima pitam. Svako od nas ima neki problem, neku muku. Šta vam znači da sa verom i iskreno se pomolio? Da li to znači da mi suštinski treba da verujemo da će se čudo desiti ili ovo što je rediteljka rekla, a što je citat patrijarha Pavla, Bog će pomoći ako ima kome? Jeste, tako je, ali pre svega treba sa verom da odemo. Da ne sumnjamo u isceljenje.
Da. Sa druge strane, evo ja kao ovde jedan drugi pripadnik dela onih koji žele da budu na ti sa svime što nam govorite. Meni se čak sviđa i ono što je rediteljka rekla, vi ste bili jedan od tih, iako ste u redovima onih koji su najbliži Bogu kada smo mi u pitanju, koji je onako pa sa delimičnom sumnjom otišao ka ideji da će mu se desiti čudo. I da mu je njegov kolega nekako pomogao da ta vera bude i čvršća i bolja i da je tu negde ustanovljena situacija kada se čudo desilo. Jesam dobro razumeo? Tako predstavlja lik u filmu. Vi sve pokušavate da racionalizujete, a poenta je upravo ta da on ne može da se racionalizuje. Da, jasno, samo pitamo. I to je u stvari suština. Veruj i bit će. Mi moramo da vas pitamo, dakle, rediteljka nam je rekla kako je dramaturški, kako je filmski predstavljen negde vaš lik, po kom je urađen delimično, znači suština jeste da se čudo desilo. Jeste imali priliku da vidite film? Kako ste reagovali kada su vas, Božijeg čoveka, kontaktirali i pitali, oče Miroslave, hoćete vi da date svoj blagoslov i pristanak? Šta ste pomislili, kako ste razmišljali o tome? Ne, ja sam odmah odozio pristanak, jer ja sam otišao sa verom, znači ja sam bio ubeđen da će dobiti iseljenje, jer koliko puta sam i služio u tom manastiru i svetu liturgiju i odlazio venčavo kada je stavao, znači ja nisam imao ni malo, ni crn sumnje u iseljenje. Mi vam se zahvaljujemo na vremenu i na učešću i na ideji da budete deo ove naše emisije, jer nekako čini nam se da vama je, vi ste rekli, i venčavali, i krštavali, i dolazili, i gledali to svojim očima. Nama se čini da smo mi skoro, da smo mnogo više znali za Ostrog, da smo od skoro otkrili Tumane. I bez sumnje veliki broj ljudi dolazi vikendom, to što je i Anđelika rekla, da dolazi i da traži pomoć, da je puno ljudi u problemu koji se tamo obraćaju i traže rešenje za svoje probleme. Vi mislite da rešenje postoji ukoliko verujemo u to, je li tako? Postoji sigurno, jer ja sam čak i imam i prijatelja iz Niša koji je bio kod mene, ja sam posle mnoga iseljenja koji je trebalo da ide na dijalizu. Znači, i majka je trebala da mu da jedan bubreg. Otkazali su mu bubrezi bili i javio mi se pre mesec dana, znači da su čudom Božijim i molitvama Svetog Zosima i Jakova bubrezi preradili. Ne treba ni transplantacija, ne treba ništa. Čovek je potpuno zdrav sada. I sad je se javio, Bogu hvala, za dve nedelje dolazi kod mene da idemo opet do manastira. Da ide da se zahvali svetiteljima. Mi vam se zahvaljujemo za vreme koje ste odvojili za nas i za to što ste pristali da budete deo ove priče koja zapravo jeste priča o tome da treba da verujemo, da je vera put. Hvala vam puno i svako dobro. Hvala i vama, neka vas Bog blagoslovi, neka vas čuva sve. Hvala. Da se čuvi sve, ne mogu dobiti. Ajmo sad tamo. Samo jedan mali deo. Vas dve ste nekim mirom i razumevanjem posmatrate sve ovo. I vama je sve to nekako jasno i dobro poznato. I čini se da zapravo je jedino rešenje da nemaš sumnju. Što nije jednostavno. Užda, beskrajno. To je jedan za... Evo, imate jedan primjer. Ja nemam nikada sumnju, samo sam uvek onako, želim da nekako što više uplovim u taj i da što više... Da racionalizuješ, da obježiš. Da, ali ima se takvi. Ali dobro, nije li to ljudski? Jedan dobar deo nas je i takav, mada ono što kaže Aleksandra, u nekoj krajnjoj situaciji svi ipak na kraju potražimo pomoć i verujemo da postoji... Treba da se vežba, to ništa nije sad... nekad krene, pa znamo i mi kad nas ophrva sumnja, mislim i mene, ako mogu da kažem, koja sam nekako otvorena ka veri, ali to da mi treba da pomognemo, da nam pomognu.
tako što ćemo, jel, verovati, ali pustiti, postoji jedan trenutak kad je nešto ne van naše moći, ali više ne možemo sa ovog fizičkog aspekta ništa učiniti, ali onda iz mira prepustiti, u miru biti, ne, to znamo, to ćemo znati kad smo u sumnji, kad nismo u veri, kad, ako ja kažem da verujem, a iznutra bukti nemir i nije to. Nije. E onda kad odemo na to mesto, mislim, ovo je sad strašno praktično i nije uopšte ni duhovno, nego malo, kako bih rekla, konkretno, ako mogu tu reći da upotrebi. Kad odemo na takvo neko mesto, mi prvo što učinimo, obezbedimo u sebi mir. Prikupimo iz te crkve, iz tog mesta mir koji nam pomaže da u toj molitvi budemo ne ometači, nego da pomognemo da nam pomogne Sveti Zosim, Gospod i ekipa. Vidiš, sad mi je... Je ti malo bistrije? Jasno ti znaš, ako si malo pred imaš i mir i da osjećaš to sve. Samo stvarno ovu priču hoću da dovedem, jer ja znam, ja imam 52 godine i trebalo bi da sa 52 godine vrlo nekako sam svoj na svome kada pričamo o bilo čemu. Opet sa druge strane ja nalazim ovakve situacije da prilazim sa strahom kada pričam. Hoću upravo da uvedem ljude da ne treba. Ovo su stvari koje su nama, ovo su naše stvari, ovo nisu stvari koje su iznad nas i treba potpuno relaksirano da pričamo o tome sa idejom da kada znamo šta mislimo, kada volimo, kada nemamo drugih smetnji, kada smo sami sa sobom u miru, sve je okej. Znaš šta, iguman Dimitrije, sve tri priče su u stvari po knjizi igumana Čudo ljubavi Božije, Manastir Tumane. On je sakupljao zapravo, pisao je čuda koje su se dešavala ljudima, istinite događaje, i prikupio ih i stavio u knjigu. I onda smo mi iz te knjige zapravo crpili inspiraciju. To jeste moje pitanje, Bojana. Kako si uspjela, evo mi ćemo uključiti sada ljude sa jednom pričom koja je svakodnevno u nekom trenutku je negde bila čak i moja priča o borbi za potomstvo. Svako od nas zna neki par koji ima problem sada sa time, toliko je često. Kako si zapravo napravila selekciju od svih, evo sad smo uključili, oca Miroslava rekao je, evo ovo je slučaj mog prijatelja posljednji, ja sam svedočio tome. Kako si odlučila da baš te tri priče ispričaš, a sigurno si čula još mnogo? Jeste, u knjizi ima, i u knjizi i svedočenja na YouTube-u, na manastirskom i kanalu, i uopšte ovako od ljudi koji verujućih svašta se čuje, mislim, na dnevnom nivou i tako stvarno, zato što su stvarno čudotvore, svaki dan je tamo puno ljudi i dešavaju se čuda i to je sad postalo svakodnevnica i normalna stvar, ali te tri priče zapravo smo gledali da budu interesantne, da mogu dramatuški lepo da se prikažu, a opet da može gledalac da razume. Tako da smo sve to objedinili i napravili eto taj, čak su neki delovi nekih drugih priča pridodavani, eto malo kao da bi dramatuški, jel te, bilo to sve dobro ispraćeno u filmu. E sad bi bilo lepo da uključimo ljude koji nisu deo vaše filmske, ali jesu deo vaše priče. Svakodnevno znamo bar nekog ko je na tom putu borbe za potomstvo. I čini se da je to jedan od većih zdravstvenih problema kod nas i deo onih strašnih pitanja. Ja sam dobila prvo dete u 39. i sećam se koliko je bilo strašno kada te pitaju a kad ćeš. I to su pritisci našeg nasleđa, pa to nastavlja se dalje. Ali generalno nije čak problem ovde sada na fokusu i na pritisku okoline, već jeste problem kada postoji realan problem i kad medicina ne zna kako se time. Izvini, samo u Tumanu ima Bogorodica, ikona Bogorodice Kurtska je, Rusi su je doneli, evo baš i Anđelika se u sceni moli pred tom ikonom Presvete Bogorodice, koja upravo pomaže bezdetnim roditeljima i nakon posete manastiru i nakon celivanja i molitve, stvarno mnogi ljudi dobijaju decu. Čak kad smo radili 2019. dokumentarno igrani film Nebesko sijanje isto u manastiru, istoriji manastira Tumane, trebao mi je par, neki tu bile gužva, trebao mi je par da ih snimim samo kako se
poklanjaju prilaze Presvetoj Bogorodici ikoni i videla sam neki par rekao, ajde vas dvoje, molim vas, treba mi za scenu sada, kako to već ide ono kad snimamo i dokumentarno igrane filmove, ajde i pa zašto vam treba, pa kako, pa treba kao, eto, vi ćete da budete kao neki par koji će da dobije decu. Oni me ovako gledaju i kaže, pa mi već jesmo dobili dete, mi se i jesmo pre 5 godina molili pred ovom istom ikonom, nismo mogli da dobijemo dete i dobili smo ga i evo je mala, držali se u naručju. Rekao, dobro, dobro, sad sklonite to dete, moramo da se... E, dobro si, dobro si rekla da se ja ne bi rasplakala, sad si završila. Mi imamo neke. Ja se vidim razlog samo za osmih u ovoj priči, nekako jesu životne i jesu priče koje su onako, kada ljudi uđu u neke probleme, ali sve ono što se desi i sva iskustva koja jesu odatle, su iskustva da se nekako radujemo o životu i svemu tome što, eto, postoji i način ako postoji vera i ako postoji ljubav. Da, sama ideja da je život čudo. Imamo sad životiće. Ne znam da li su to baš ti ljudi koje si videla, ali želimo vam dobar dan i dobrodošlicu i veliku zahvalnost vam dugujemo što ste rešili da budete jedni od onih ljudi koji su rešili sa nama danas da podele svoju priču. Životići, dobar dan, dobro nam došli. Ajde da čujemo vašu priču. Znate šta mene zanima? Ja sam jedna od vas. Ja sam u 39. dobila svoje prvo dete i trajala je borba nekih 4-5 godina. I znam koliko je taj put težak. Kako ste vi došli na ideju da odete u Tumane? Ste li vi bili par koji je verovao i šta je bio vaš problem? Pa eto, i mi smo isto imali taj problem. Pokušavali smo nekoliko godina da dobijemo dete. Moj suprug je vernik i on godinama unazad ide u jedan manastir ovdje u blizini Kruševca u Bošnjene. Eto da kažem, moja mama je jednim delom mali imala utjecaj na to. Čula je za manastir Tumane i ona je isto bolesna i čula je da se tamo dešavaju čuda i dala mi je predlog da odemo tamo, tako da smo svi skupa porodično otišli i zaista postoje, da kažem, dolaska iz Tumana jedno mesec, dva, posle toga ja sam zatrudnila. Jel mogu da... Inače, lečili smo se godinu. Da, to sam htjela da pitam. Koja je priča, koja je dijagnoza, šta je medicina rekla, a gde vas je život i vera demantovala? Ako možemo samo da podelimo... da podelimo tu priču. I moram da vas pitam ključno, čini mi se, pitanje. Otac Miroslav, koji je bio pre vas, koji je takođe doživeo isceljenje tamo, je rekao da je suština da nemaš dilemu, da se iskreno, istinski, sa verom pomoliš. Je li to bio slučaj? Mogu samo dodatak. Ja pored svega toga što ćete sada kažete vezano za Tumane, vidim jednu situaciju koja me jako simptomatična. Sve vreme tu opet taj osmeh, sa druge strane sve vreme ta ruka preko ramena. Divno, pa nemojte sklanjati. Koja pokazuje jednu ljubav i privrženost, to nam se jako dopada. Ne znam zašto... Ju, polako! E, bravo, bravo! Zdravo! Bravo! E, pa... Dobar dan! Evo je mala djevojčica. Kako se zove? Da kažem, zahvaljujući molitvama Esther. Esther, neobično ime. Jako neobično ime, da. Odakle vam ideja za... E, pa to je bila moja ideja, zato što sam kao dete volala da gledam jednu italijansku seriju koja se zove Hobotnica, pa je bila jedna glumica iz te serije, tako se zvala tamo, pa je serija Esther i bila mi onako, da kažem, baš jedan lep lik i poželila sam da se devojčica zove Esther. E, dobro. Ajde sada da se vratimo na vašu priču. Moja manastira se složio. Dobro. Ajde da se vratimo na vašu priču. Da li je suština zapravo u veri i u toj istinitosti kada ste otišli tamo? Yes. Suština je zaista u veri. Ja kažem, mi smo se lečili nekoliko godina unazad od jedne urinarne bakterije. Ešerih je bilo u pitanju. Ginekolozi su mu uveravali da u principu je razlog da mogu da imam problema vezano za trudnoću, ostali nalazi su svi bili uredni i zaista nakon odlaska u taj manastir ja i suprug više tu bakteriju nismo imali. Mislim, non stop se ona konstantno javljala, mutirala je, koristili smo silne antibiotike, to je postalo rezistentno na sve antibiotike, ta posla odlaska u taj manastir, mislim,
smo stvarno, da kažem, imali odlične rezultate i eto, ja sam posle toga... Ja samo moram da vas pitam jednu stvar. Vi ste prirodnim putem dobili devojčicu? Prirodnim, da. Jeste. Prirodnim posle, kažem, eto tih molitva za porod, to se desilo. Ja bih nešto samo hteo da dobro, to nije problem. Nikada, izvolite. Mislim da manastir će pomoći svakome komu se iskreno obrati. Znači sam Zosim Tumanski svetac, koji je sinajski svetac, on pomaže svima komu se iskreno pomoje da bude dostupnih nikov kod Boga. Znači, Bog je taj koji odlučuje da li je nešto dobro za nas ili nije. Hoću da kažem da ljudi koji imaju iskrenu molitvu, može to da bude nešto što nije dobro za njih i onda oni će misliti da ih Bog ne čuje, međutim, Bog zna šta je za nas dobro, a šta nije. I ljudi trebaju da traže nešto što je Bog ugodno, znači nešto što bi trebalo da bude dobro za njihov život, da bi ih Gospod čuo i da bi im pomogao. Sveti Jakov i Zosim su tamo koji su, da kažem, godinama blizu Bogu, oni su kao neki vid konekcije bliži nego što možemo mi da svojim molitvama tako brzo dođemo do Boga. Ono što nam se sviđa u vašoj priči, da vidimo pre svega tu ljubav, da vidimo da je i to što ste vi tražili od Boga, Bog video kao nešto što je baš treba da vam se desi, i ta priča nam je ovde bila uputna samo da bi rekli kako, i da bi rekli, ne samo, nego da bi rekli kako kada veruješ, kada želiš, kada postoji ljubav i kad da nađeš način, to se i desi. I mi sada vidimo jednu srećnu porodicu i hvala Bogu na tome. A vama hvala što ste danas bili deo ove priče o deljenju čuda i vere u život. Što zapravo čini se da negde jeste smisao i pre svega velike ljubavi. Hvala vam. Da zamolim za kraj samo za jednu scenu. Jel možete da vratite ruku kako je bila ovde preko ramena? E to. E, ta, e. To je to. Tako treba da završim. Hvala vam puno. Hvala puno. Hvala vama. Ja bih želela samo da se zahvalim još jednom manastiru i tamo monasima koji su zaista divni ljudi. I eto da napomenem da smo tamo krstili devojčicu, tako da planiramo opet da idemo i to je to. Znači, zaista jedno divno mesto. Mnogo vam hvala. Veliki pozdrav od svih nas. Mi nastavljamo dalje i nekako nismo ni sumnjali da će sve da se rasplete u korist onoga kako treba da bude. Bilo je pitanje da li ćemo imati igumana Dimitrija, igumana manastira Tumene sa nama, i evo, ne znam zašto je bilo pitanje i zašto je postojala sumnja kada, evo, rešilo se tako da danas uz dobru volju i, kako vi kažete, i uz Božiju pomoć. Vi ste danas deo naše priče. Igumane, dobar dan, Bog vam pomogao, dobro nam došli. Bolje vas našao, da blagoslovi i vas i vaše gledalce. Hvala vam na tome. I mi sada pokušavamo da nekako kroz ideju ljubavi razumemo sve ono što se vama, čini se, svakodnevno dešava. Nemojte mi zameriti ako vas budem pitala nekim svakodnevnim rečnikom neke stvari. Ne znam da li je čak i pitanje na mestu, ali možete da nam kažete zašto je manastir Tumane tako čudotvorno, čudesno i posebno mesto? Pa vidite, taj jednostavan rečnik jeste u stvari Božija poruka čoveku. Mi treba da o važnim stvarima jednostavno govorimo čoveku. I poruka Božija čoveku, recimo, jeste ova misija i blagoslov koji se u manastiru Tumanu danas javlja. Vidite, Gospod brine o svakome od nas, čuje nas u vremenu za večni život. I ta briga se upravo iskazuje kroz njegovu živu intervenciju u našoj svakodnevici. U ovom vremenu je Bog odabrao manastir Tumane i tumanske svetitelje, Zosima i Jakova, da na jedan poseban i specifičan način budu pomoćnici naroda Božijeg. Što ne znači da je bilo koja svetinja
crkva ili manastir manje značajna od manastira Tumana. Jednostavno, volja Božja je takva da tumanski svetitelji u ovom vremenu na ovaj način misionare u crkvi. Da. Imajući veliki jaču dozvolu. Da. Evo sad jednostavnim rečnikom da pričamo i o drugoj stvari. Ovde pričamo i povod je, ne samo danas, ali danas baš kod nas je povod je ovaj film koji je snimljen o manastiru Tumane. Ovoj priči koja nekako je bila po YouTube-u ili je bila tako nekako sporadično u odnosu na neke prijatelje i neke ljude koje poznajemo, ovoga puta to je nekako usnimljeno kod vas u manastiru. Da vas pitam jednostavnim rečnikom, da li su ovi reditelji i glumci teški za saradnju? I sad oni nama kad pričaju ta iskustva, oni nas savjetuju kako mi treba da budemo. Kakvi su oni bili u manastiru dok su snimali film? Pa ja mislim da su oni bili zaista predivni. I žao mi je što nisam više vremena mogao da provedem sa njima. I čini mi se da sam ja njima bio teži za saradnju. Oni su meni samo bili blagoslov tih dana. Da vam kažem, oni su se jako obradovali kada su čuli da ćete naći vremena da sa nama porazgovarate, a da oni budu tu prisutni. Tako da i to malo vremena koje ste im poklonili, za njih je bilo dosta. Da nekako budu deo toga što vi jeste, te čudotvorne atmosfere. Ja sad moram drugu stvar da vas pitam. Mi sada pričamo kroz svedočanstvo ovog filma o neke tri priče. Vaš svakodnevni život u manastiru, prvo svedoči tome da, je li to deo vaše svakodnevnice, je li se čuda zaista dešavaju, i druga stvar koju bih voljela da nam kažete, a to je koliko ljudi zaista dolazi, pre svega verovatno, da traži pomoć, a onda i da se zahvali. Pa vidite, ta tri čuda i uopšte ta knjiga koja je napisana, no koja je snimljen film, jeste u stvari moje iskustvo sa ljudima koji su doživjeli čudo u manastiru Tumane. Dakle, to su direktna svjedočenja ljudi s kojih sam se ja na neki način susreo. Naravno, tu imaju hiljade i hiljade svjedočenja drugih, ali ovo je baš iskustvo čuda u kojima sam ja imao nekog udela. Ili su ljudi meni direktno ispričali, ili već sam video svojim očima to šta se događalo. Ali pazite, život u crkvi je sam za sebe čudo. I najveće čudo je Božije prisustvo među nama. Najpre u svetoj liturgiji, u zajednici crkve Božije. Sva ova druga čuda, ako ne izviru iz liturgije i ako čoveka ne vraćaju liturgiji kao prizvanju večnosti, onda nemaju nikakav smisao. Tako da, kako da vam kažem, koncept manastirskog života nije zasnovan na čudima, kao što ni život čovekov nije zasnovan na čudu, nego mi treba da se trudimo da živimo tako da naš život bude čudo koje će preobratiti u ime Gospodnje. Da mi svedočimo svojim životom u stvari ono što propovedamo. Da, hvala vam puno. Htio sam, evo, dva kratka pitanja za kraj. Samo da vas pitam, da li ste videli nešto od usnimljenog materijala? Jer mi ćemo to imati priliku da gledamo uskoro, svi oni koji mogu da stignu do Tumana, a mnogo ljudi neće ni stići tamo, iako bi želeli da budu, taj film će biti neko svjedočanstvo. Da li ste nešto od toga videli? Video sam kompletan film. I šta kažete? Pa kako da vam kažem, obzirom da sam pisao tu knjigu i da sam bio akter tih događaja, posebno sam bio potrešen načinom i dubinom emocije kako je sve prikazano. I to je zaista nešto što će biti na korist savremenom čoveku i čoveka ovog doba okrenuti crkvi i da se zapita koja je suština čovekovog postojanja. Da. Oprostite mi,
Malo je mikrofonija, pa nadam se da se sve dobro čuje. Ne, odlično. Sve se dobro čuje kad treba da se čuje. Izgleda da je i to namešteno tako da bude kako treba. I evo još jedno pitanje, samo jako me interesuje. Rekao sam malo pre, neki će stići do Tumana, neki stanuju daleko, neki nemaju uslove, neki pa možda nemaju ni vremena da do... Ali evo u današnjoj situaciji, kada mi kad počinjemo emisiju, ne znamo čime da zapodenemo našu misao. Mnogo je loših stvari, mnogo je stvari koje nam ne odgovaraju, mnogo je stvari na koje bi želeli da mislimo ne stižemo. Šta savjetujete svim ljudima, a da im želite da im bude bolje i danas i u narednom periodu? Kako treba da razmišljaju i čime treba da... Nekako, šta treba da stavi u prvi plan? Pa pre svega savjet za savremenog čoveka jeste da rešavanje ne samo problema, nego i odgovor na pitanje smisla i način života može da pronađe u sebi i da se istinski i nedeljivo veže za Gospoda, što je poruka crkve. Dakle, Tumane nije ekskluzivno mesto na kome se pronalazi Bog. Tumane je svuda i svaka crkva je Tumane, a ova svetinja je tu da na jedan poseban način u ovome vremenu projavi slavu Božju. Hvala puno. Ja mislim da je to bio i odgovor na moje pitanje. Da li samo treba do Tumana ili je odgovor svuda oko nas? Mi smo bili nekako povlašteni danas, a i naši gledalci, da imamo priliku da pričamo sa vama. Osmeh na licima naše drage rediteljke i Anđelike govori u prilog tome da je i njima bilo drago da razgovara, eto tako, preko nas sa vama. Mi vam se puno zahvaljujemo. Vaše prisustvo je nekako zaokružilo celu priču i sve što ste rekli je dalo baš taj smisao. Tako da mnogo vam hvala. Kako god bilo, autentični sam svedok svih tih događaja. Hvala puno. Hvala puno. Sve najbolje. Hvala. Ima neke šanse režija da pusti, imaju snimak, baš insert iz filma, to bi bila ekskluziva, baš gde su Anđelika i Duga u sceni. Ajmo na miru da vidimo taj deo filma, pa ćemo onda da imamo na priču. Ajde, imamo nastavak. Stvarno ne znam zašto sam uopšte pošao. On tamo, a mi... Sve jedno. Da li smo tamo ili ovde. I onako ne možemo ništa da uradimo. Postoji sila koja je veća i od tebe, i od mene i od doktora. Tebe ne razumem, ali dobro. Ajde, molim te da ćutim. Ne mogu da ćutim kad mi sve ovo deluje potpuno sumanuto. Stani. Ne mogu da stanem ovde sad. Molim te, Bojane, stani, treba mi vazduh. Ja sam ostao pored ekrana i mnogo ti hvala za ovaj film. Ovo je ekskluzivna prilika da vidimo delić filma. Sad jedno pitanje, je li film završen? Jeste. Gde i kada možemo da ga pogledamo? I drugo pitanje, sad možda uopšte izlazim iz kolosa, hoće biti na festu? Vidjet ćemo i jedno i drugo. Znači, još se ništa ne otkriva. Za sada, eto, mogu da vam kažem da će biti uskoro i da je interesovanje daleko, daleko od očekivanog, zaista. Nekako, vi sve vreme pričate jezikom ljubavi. I meni je jako teško sada da nastavim posle ovog inserta. Ali ono što je neverovatno, sigurno postoji jako puno ljudi koji dolaze u Tumane, koji su
koji su neutešni, ali dolaze za utehu. Vi ste izabrali ipak priču ljubavi i ideju da je to put na kom smo svi, nekad u ovoj, nekad u onoj poziciji. I nekako, meni se ovo čini zapravo jedini ispravan način da mislimo o svemu. Nikad ne znaš ni šta se krije iza osmeha, ni kakve ko ima probleme. Ali hvala za ovaj film. Posebno ljudima koji imaju negde otpor i prema tome što je bila, ajde da kažemo, u bivšoj Jugoslaviji nekako krilatica komunizma, religija je opijum za narod. To nekako pripada. Ali ovde je vera nešto što ja mislim, usudit ću se da kažem, prevazilazi okvire religije. Da, da. To je vera u ono što je u nama. Mi smo sami sebi iscelitelji. Ađu, pričaj za scenu. Ajde, pričaj za scenu malo, da. Scena, ja sam vam pričala kako sam imala teške dramske scene gde su suze skoro u svakom kadru bile potrebne. Ako bi me pitao koja je najteža scena, to je ova na molu koju smo snimali. Mol je, ja ne znam da će ga rekonstruisati. Jo, Boki, Boki, ja ne mogu više. Ja ne mogu više, Boki. Ja imam strah. U Golubcu. Kako je lepo. Stvarno je sve lepo, ali evo sad samo jedna instrukcija, a onda nastavi se to. Sve je lepo, samo treba malo se dotera. Mi se stalno rukovodimo, Srbija je prelepa, sve turističke destinacije, na koji god ima tamo blizu Bajne, ne, nije, posle Čačka, kako se zove Klisura, zaboravio sam, i sve tu super, sve lepo, samo gde god da staneš imaš utisak će propadne. Ali ima onaj domaći film kako se sistematski uništen od strane idiota, tako da ovaj treba vremena koliko je se radilo. Šta bi na ovom? Ne, da je i kako treba, ja imam strah od vode i od visine, tako da je to bilo u jednom, u sceni. Ja nisam znala da u samog izlaska zapravo iz auta kaže Bojana, ba da ti trebaš da... Rekao, samo da stanem. Ne, da odeš skroz. A Mol ulazi duboko u Dunav. Totalno. Jeste katastrof, 100 metara dole, a ti... Pa ne, kako možeš ipak? Ja rekao, ja imam frku. Ja imam strah koji jesam pobedila, ali nešto ipak ostalo, ali nisam računala na sad ovu scenu. Lagano obučena, vetar duva. Ja sam prvo krenula četvoronoške, ali pošto znam da to neće biti kadar, nego moram se spraviti, onda sam išla. I onda... Bojana! E, onda ko mi je došao, da li Mikan ili... Ne, došao je Mata, asistent. Mata, asistent, koji sad kao da krene sa mnom, da me vrati, da ponovo... Prođemo i on staje pored mene i sad kao treba jedno pored drugo. Rekao, ne. Ti ideš prvi, ja za tobom. Jer ako staneš, nema mesta. Nećemo oboje stati. Znači, nije ono što mi mislimo da je teško, nego su hrvatske lične. Ja sam tu prodila strah i to je bilo stvarno... Snimili smo, ja mislim, iz dva dubla, tri. Prvi je bio taj klimavi. Rekla, svi super, ali nemoj kupo jajma, molim te. Pa rekao, trudim se. Da pitam samo i ono što je bitno. Kažeš kratki film. Šta to znači? U žanrovski i za ono za što treba se pripremiti ljudi koji treba da dođu da ga pogledaju? O 25 minuta, Omnibus 3 priče, da. Eto, Bože zdravlje, da radimo dugometražni sad. Ja nekako razmišljam o tome i moram da ti kažem, pored svih tih priča koje su čudotvorne, glumačka ekipa je malo si promješala karte i spojila neke ljude, evo njih dvoje u kadru sad, Dugalić i Anđelika. Aj, reci šta si rekao. Ja kažem, kada bi išli prema Tumanama, ja bi bio Dugalić, a ona bi bila Anđelika. I tu bi nekako se našli, mada istini za volju, Dugalić samo u smislu i pretpostavljam da je i taj lik bio, samo zbog ono, dnevnih i tih obaveza, na kraju sigurno i on kad je došao tamo da je bilo potpuno drugačija priča i iz tog razloga idemo na još jednu. Dugalić je duboko verujući, on živi hrišćanski svet, da, ali u ovom slučaju igrao jednog sumnjičavog supruga i... U jedno uobičajena, čini se podela uloga u život. Evo kao, našto. Izađite iz kola, imamo sljedeću priču. Sad ćemo da vam kažemo drugu stvar. Nama su se javljali ljudi koji su želeli da pričaju o svojim svedočanstvima i situacij koje smo doživjeli. Jedna vrlo po težini slična priča kao Anđelkina i Nebojšina. Malo pre je Boško rekao, evo nama je daleko.
Znate, kad je... Ja kažem, bit će nekih ljudi kojima je daleko, razmišljajući sa idejom da neki ljudi nemaju ni sredstva u ovo današnje vreme da dođu tu, nekima će stvarno biti nepremostiva prepreka jer ne žive u Srbiji, a nas gledaju ljudi izvan Srbije, u tom smislu. Upravo u tom smislu idemo u Skoplje. Naša sljedeća priča nas vodi tamo. Valentina Sandić, i ako postoji teška životna situacija u kojoj život može da vas dovede, to jeste bila vaša životna priča. Valentina, dobar dan i hvala vam na današnjem vremenu i ideji da ispričate o čemu se radilo tog trenutka u vašim životima. I da zamolimo režiju samo da pokuša nam popravi zvuk. Trenutno ne čujemo Valentinu. Valentina, hajte da probamo još jednom. Dobar dan. Sad da vas čujemo. Dobar dan. Dobro nam došli. Ovako, tako, kao što ste rekli, jedni najteže deo mog života. Kada u životu se desilo da mi dobijemo nalaz za moga sina da ima nadbubrežni tumor, to je bilo 2019. godina, oktobra mjeseca. Prvo da se zahvalim igumanu Dimitrije, bratstvo Tumane i porodica Veljka sa malog Andreja. Jer za Tumane ja sam čula preko Facebooka na video zapis što je bilo spodeljeno od Veljka. To je bilo par dana pre da dobijemo mi nalaze da moj sin ima nadbubrežni tumor. Trebali smo 1. novembra da odamo za Turskoj za operacije, a već smo odložili. 30. oktobra smo krenuli ka Tumane. Izvinite, vaš sin je u tom trenutku imao koliko godina i kakve su bile lekarske prognoze? Kažite. 16. Zatim je rekao doktor da je to mnogoredak tumor nadbubrežni i da nije lako da se boriti sa time. Da se ne zna, da on možda će da bude, ja i nemam snage u taj trenutak da se vratim, da se sjetim šta mi je se ispričao, jer sam, samo se sjećam da mi je rekao, ako operacija može da se izvadi bubreg, da nema metastaza nadalje. I onda smo krenuli mi, trebali smo da idemo za Turske, rekao sam, prvo smo krenuli ka Tumane. Kad Tumane smo krenuli, ja, mog sina, sa jedna vera što je bila najjača u nama. Nikad jača nije bilo. Kad smo stigli od Tumane, kad smo stajali u crkvi pored kivota, ja sam imala samo jednu želju. Da mog sina, kad napravi operaciju, da ta operacija bude uspešna i da nema metastaza. I onda... Do tada ja sam bila vjernika, a vjernik sam bila, kako da kažem, kratkim stazama. Verovala Bogu, ali nisam išla na pričest, nisam išla liturgijama, nisam postila. Samo sam vjerovala da Bog postoji, da eto, tolika je bila moja vjera. Zatim, kad sam stajala pored kivota, ja sam rekla Bogu, Gospode, samo mi daj da mog sina produžiš život, da ima zdravlja. Ja ću da se hranim sa vjerom i da živim dalje sa vjerom. Ću da postim i svaki petak i srede i sve postove i radit ću samo dobre dela. Zatim, kad smo izašli iz Tumane, u meni je bilo nešto čudno. Neko smirenje sam dobila. Zatim, na 4. novembra smo krenuli za Turskoj. Evo, me čujete? Čujemo. Samo pomno pričajte, pratimo. Da, pričajte. Zatim, kad smo krenuli za Turskom, kad smo stigli tamo i uradili prvi magnet, onda sutra dana rekli su nama treba još jedan. Onda još gore je bilo u mojim mislima da je to nešto verovatno metastaze, jer smo radili posle mi na glavu zbog hipofiza. I popodne trebali smo rezultati da dobijemo kad će da bude operacija. Onda je bilo konzilijuma na doktora i svi oni pričaju na Turskoj, čekam ja prevod, a u nama je, nije ni krv već imala u venama, nismo imali
jer smo iščekivali da samo kaže nam kada da bude operacija. I odjednom, posle neki razgovor sa njima, prevedioca kaže nama da doktor kaže da se desilo nešto čudo, da tumor postoji kao izrastak, a nije aktivan. Zato su uradili dva put magnet i da jednostavno naše dete sad pokazuje da je zdravo, da ne treba operacija, da treba samo voda da pije i da radimo redovno preglede. I oni ne mogu sami da poveruju šta se desilo. Jednostavno nema nigde aktivan tumor. Odjednom sam, jer sam ja nosila sa sobom, od tamo sam ponela i ulja, i ikonice male, i sve što je bilo iz tumora ja sam ponela i nosili smo u Turskoj. I od taj dan mi smo počeli da koristimo ulje uvek i dan danas i koristit ćemo ga za uvijek. I samo u nama je bilo jeste da Bog je nas uslušao molitve. I kako smo završili tamo sretno, javili u našoj rodbini da ne treba operacija, mi smo se vratili, to je bilo 7. novembra uveče Sveti Dimitrija. Stigli smo i samo za 30 minuta mi smo se spakovali i krenuli ka Tumane. Jer smo htjeli da se zablagodarimo Bogu, Sveti Zosimu, Sveti Jakomu, i kad smo stigli u Tumane, bio je Mitrovdan. Poslom liturgije ja sam samo istrčala i potražila igumana Dimitrija. Htjela sam da spodolim, a mi smo bili u neki emocijama, nismo znali da smo sretni, da smo još tužni, da šta se dešava nama, ništa. Jednostavno, bili smo kao pogubljeni. Ja sam potražila iguman Dimitrija i rekla sam da imam da ispričam, jer se desilo čudo sa mog sina. Spodelili smo to video da bi mogli i ostali, kao što sam i ja dobila vjeru i iscelenje moga sina, da možda i neko drugi ko ima neki zdravstveni problem da dobije. A ja uvek kažem da vjera ne treba da čekamo da dobijemo sa time kad nam je teško. Ja bih preporučila svih hristijanima da dobiju vjeru kad im je najbolja, kad su najsretnije, da se obrate Bogu i da ojačaju vjeru. Kad sam spodijelila to, kad smo se vratili do Makedonije, ja sam napravila opet sve ispitivanja ovde. I svaki doktor kaže, tu je nadbubrežni tumor, vidi se izrasta sve, ali ne pokazuje da ima. I hvala Bogu da moj sin sada je u dobro zdravlje, nikad više nije se ponovio da ima simptoma. I ja sam zahvalna Bogu što je uslušao naše molitve. Da. Ja sam hteo da vam postavim 2-3 još pitanja na ovu priču, ali nekako mislim da evo sad kada ste završili, je potpuno i dovoljno i nekako uputno da tako i završimo, jer je nekako isceljujuće to što ste nam rekli. I nama je u ovom trenutku, samo hoću da pitam, evo ovako da razigram samo ovu atmosferu, jer sad sve lepo se završilo i tako dalje. Mi svi kada smo prvo kažemo ja ću to sve, ja ću i ovo, ja ću i ovo, ja ću i ovo, samo ako mi se desi to. Jel ste ispoštovali sve ono što ste obećali tamo u Tumanama, da ćete postiti, da ćete se držati, da ćete, jer ipak ono. I drugo pitanje, koliko su doktori bili u čudu i šta su rekli? Bilo ikako moguće, osim puta nekog čuda, da se desi takvo poboljšanje u zdravlju vašeg sina? Ja sam ne samo ispunila ispinu, i dalje ću da ispunujem to obećanje, zato što osim tog obećanja, meni se život promenio. Meni sad hrani vjera, meni nije teško da ja postim svake srede, svaki petak, svaki post, da u nedelju odem u crkvu, da se pripremim za pričešće. Ja sam potražila svog duhovnog oca kojim ću da se ispovedam. Kod nas u porodici već je zavladala jedna duhovna hrana koja nas hrani, i kad god imamo mi bilo kakvi problem, nije bitno da li to je mali ili veliki, mi se pomolimo i uvek usluša Bog nas, naše molitve. Ja sam imala par slučajeve kada je moja majka 2020. godine dobila moždani udar. Ja sam sa
uljem, otešao u bolnici i ispričala priču doktorima i sam potražila da mi dozvole da koristim ulje u bolnici za majku. Onda je dobila i koronu i opet je koristila dok je bila u bolnici te ulje. I sada, hvala Bogu, sad je ona u bolje zdravlje nego što pred toga je bila. Tako da uvek ću da ispoštujem to i htjela sam da kažem svima da vjera je ljubavi prema Bogu. Vjerovati u nešto što nam daje život, zdravlje, izbavljuje se iskušenja od naše grehove, jer mi svjesno i nesvjesno radimo grehove. Sad ja više se ne plašim bilo čega, ni pandemija sam se plašila. Evo sad smo u januaru mjesecu isto svi preležali COVID-a, svaku večer uzmemo ulja, popijemo vodu iz tubane, pomolimo se i kao da nije uopšte, kao da nismo imali. Zatim, kad sam, sad mogu često dolazim u tumane, meni tumane je jedna svetinja gdje daje novi život, gdje daje volju za život. Evo sad ću u petak opet da odlazim za tumane i dosta su me zvali posle na video zapisa što smo imali i ja sam ponovo mnogo ulja sa tumane i uvek kad me neko pozove ja dam, ja mislim da ima mnogo koji možda isto bi trebali ovako da spodale kojih ja sam zapoznala i su dobili iscelenje. Valentina, Valentina, vi ste jedna od ljudi koja je svedoči o tome da je zapravo doživjela nešto u što je, evo, nekim ljudima teško da poveruju, ali vi sad svedočite da se čuda dešavaju. Zagrlite sina, to je ono što je najvažnije i mi vas grlimo. Veliki pozdrav za sve vas. Hvala na uključenju. Hvala. Dakle, samo da vas pitam, zašto je običnim ljudima nekim teško da poveruju? Šta mislite? Je li ima neko odgovor? Pa, naučili smo nekako više na kako bih rekla, da se priklonimo nekom ishodu, sigurno neće uspjeti. Mislim, to je više puta izgovoreno. To je, kad bi nas nekako, dok smo mali, ne ometali, ne mislim naši roditelji, nego to je jedna lančana reakcija od ranije, da se uvek priklonimo onome što će biti sigurno, gde baš meni da bude da uspe, sigurno će se nešto tu desiti, pa neće. I mi zapravo tako stvaramo da bude. I onda kad se to tako naniže, u trenutku kad se dogodi nešto što treba da, onda zapravo treba da se nešto strašno dogodi, da ti budeš priguran u ćošek, da nemaš kud, nego da veruješ. E, ovo što je gospođa rekla, hajmo da dok se ništa ne desi, da vežbamo tu veru kroz ljubav, kroz zahvalnost, kroz radost. I to je to. Ako je zaista danas dan, mislim, ne zbog tih dvojki, nego gde je sve potaman i sa svim tim što imam, što treba se reši, ja biram da sam na ovoj strani, pa će i ovo samo da se, samo od sebe. Navikli smo apsolutno da se oslanjamo samo na sebe. I u stvari da jednostavno ljudski ego, um, sve one prepreke koje nam ne dozvoljavaju da se pustimo. Nego ja ću, ja mogu, ja sam mnogo jak i u stvari onda život vrlo brzo pokaže da smo slabi, da smo nemoćni u dosta situacija životnih i onda prosto Bože pomozi i eto i kroz zahvalnost i sve i hvala svetiteljima tumanskim što su nam evo i ovaj film je čudo stvarno. I imamo možda još jedan premijerni insert pošto mi rekli iz režije. Ima ovaj trailer. Evo sad ćemo za kraj da vidimo trailer. Za kraj evo odjavljujemo se, vidjet ćemo trailer u bioskopima, a na televizijama?
Vidjet ćemo... Jel pregovarate s nekom televizijom? Bilo bi potpuno logično da to bude predstavljeno šire publici. Da, zapravo prvo bi trebalo da bude premijera u Kombanku, a onda televizijska premijera i za sve gledalce mogu da nas, da budu u toku sa tim dešavanjima na našoj Instagram stranici Čudotvorac Tumanski film. Eto. Hvala vam puno. Samo još pre nego što odemo, Anđelika, Čudne ljubavi su bile, o tome ćemo nekim drugom prilikom. Bile su u toj fantastičnoj seriji od tri epizode, kažu najbolja u posljednje vreme ikada, kada su neke svakodnevne stvari i pozicije svakodnevnih ljudi. To je bilo nešto i samo nam reci, a doći ćeš sljedeći put ako budeš imala vremena, a u JDP-u, u svim velikim predstavama, ti si tu. Šta je prvo sljedeće kad ljudi treba dođu da te gledaju na sceni? Brzo. Kaspar, 27. Kaspar. Uf, veliki. Lolić, nagrađivana predstava. Da, i Miša Dragičević. Da, gospodinu Dragičeviću u glavni ulazi. Dobro, znači gledamo te tamo. A do tada, budite pozdravljene, gledamo trailer. Hvala vam puno što ste bili. Hvala vam. Vasna je radost.